Dan, ljudi, i dobrodošli u novu epizodu, početna epizoda Survival Gamesa. Evo Goldea i mene na Bad Lionu, igramo Survival Games, sad ćemo da vidjeti kako ćemo mi da puknemo. Na koju stranu idemo? North, koliko se sjećam. North, ne, može? Da. Ne, south, znam da je nešto south. Ja bar sam krenuo na North i sad opet na south. Holy poop. Oš me ostavit na miru. South, evo, iza tebe sam. Jeeee, Goldie, for the win. Goldie, for the win. Jedno što znam za ovaj chest. What are you doing? Malo tebe nisam ubio. Ajde malo glika da vam onda ubijemo, požuri. Nemam ništa, imam samo ovaj chest list. Ja imam sword. Kako lik da crkne? A daj! Beži od njega. Šta je bilo? Malo je... Ima čest ovdje. What? Hvala na boostu. Ali ja se baš ne bih družio s tobom danas. U babome ima lik stvari. Beži od njega. Nema ništa u čestu. Dobro, samo beži od lika. Pa lik je uzeo od Atlasa, evo te. Logično je da neće biti ništa o njemu. Ajdemo ovuda. Ko zna šta se krije tamo? Znam ja rutu, prvo tamo imam neku rutu, ali desi gol da tu. To sam. Ali ne znam zašto sam krenuo ovdje. Da, tu se uvek ide, mislim kod mene barem, u mom slučaju kada nešto baš treba, ono. Ču ne imali šta ovdje. Ili likovi pokupili, verovatno jesu. Nisu. Nema ništa. Okej. Goldie, gdje si, Goldie? Tu sam. Dođi gore. Gore. What? Drži ovo. Drži, Goldie! Goldie! What? Ako ja tebe vidim? Stani! Stoj! Aha, vidim te. Dođi sad ovdje, sad moramo da se malo pomerimo da nas ne ubi. Očekivao sam da ćeš da padneš skroz dole. Evo da ti ovo, ja ću uzeti ovo. Ti imaš strele? Ne, nemam ništa. Hoćeš, ako budeš imao strele, imat ćeš ovo, ja ovdje tamo na chest, ako uspijem da ga uzmem. Okej. Jer koliko sam ja smotan, šanse su male. Da, kao što rekoh. Ništa, dođi mamo. Mrzi me sad da se penjem gore, da se ganjam s tim, da izgubim živce. Imao sam rutu ovdje, ali... Ne znam ja koje su rute, to je problem. Nisu uzete, dođi ovdje! Stone sword. Ha? Lijepo, stone sword. Tu. Ovdje ima nešto sigurno gore. Nema sigurno, nego ima. Gar. To. Legi. Sve kako se popet? To i to. Aha, tu da. I? To je tier 2-ca. Verovatno, dođi mamo, ima još. Verovatno nije neka najbolja ruta, ali je ruta. Ima mi gap. Ovo je ovo za mene. Tu. Gap. Tu. Gde si, Golde? Tu sam. Vo. Okej. Nemoj tako da se razdvaš, samo ćemo crći jednu tako. To. Ti treba hrana. Strijele? Imam. Imaš hrana, okej. Imam jedan komad. Pumpkin pie. A imaš jedan komad, pa tako kaže, čoveče, drži. O, pa ti imaš skladište. Da. To... kapica. To mi treba. Tebi treba kapica, evo ti i ovo. Fishing rod. Idemo. To. Golde. Ja ću ovu, ti ćeš ovu. What? Ups. Što buce? Objasni mi. Evo ti ovo, meni ne treba. To je isto ko... Idemo tamo da kreftamo iron sword.
Ako Tamo imaš kod materijala, možeš. vozića. E, imam, imam. Možda kreftamo strela malo. Samo da jedan lik ne crkne, da ne moramo da kreftamo. Zašto ja moram sve to da kažem i da na kraju bude? Nema šanse da kreftamo sad ništa. Ma nema šanse. Ja šupak. Mora. Nema šanse, ne, ne može. Nugato nije uspio, ne možemo ni mi. Nije Nugato Huahvi. Ni Huahvi nije stigao ovo. Za 5 sekundi tamo da dođe do voza bez ikakvog. O, da, to je. O, no. Majstore moj. Mister Musaka. Samo da nema i neke dobre sordove. O, velik bježi gore. Iron sword. Ima da geplam. Gde si golde? Ja ubijam ovog. Okej. Uuu, kakvi kombo! Skinu je ovaj lik i meni geplam. Op, sorry! Dobre, FNF-u se sam. Lijepo. Di je onaj drugi? Golde, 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 dođi po stvari, po stvari. Drži. Evo ti Iron Sword. Iz desne. Uuu, umro je. Ček da kreftamo nešto. Strele malo možda. Da. Imaš leggings, Iron. To mi fali jedino. Ja bih volao kad bi znao kako se kreftaju strele. A, evo ih. Opet, imaš... Ti treba za strele. Čekaj, sad ću ja napraviti neke. Koliko imaš strela? 9. Ja 7. No, dobro. Još da mi Iron Leggings negdje. Nemam Iron Leggings, imam 2 Iron, ali to ti neće pomoći, idemo. Sad. Čekaj, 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 wow! Wow! Dang it. Ni ne znam gde se nalaziš. U kojem strane imaš 2 strane ti? Ja nemam više strela. Golde, definitivno si ti bolje PvP od mene. Jep. Okej. To je to od ove epizode, nadam se da ste uživali i pozdrav.